Što začepili prolaz, bola ozgrada i stavili piljaru tu i što je najgore, bola pođeš na vratu i kare, ne more, kare, ne ta vrata, kare, idi okolo, uđeš na pa jebeš vrata koja se ne mogu otvoriti. Ja došao ono prvi put nakon 10 godina, vratio se u Mostar, prva stvar kad dolaziš ono imaš neke iskustava na granicama, recimo došao ja bolo na granični prelaz, jedan od graničnih prelaza dole i sad gledam na ti popasoš kar ono na, malo odmaknu, ne vidi dobro pa ono odliše malo ovako kar. Jeli ti ovo probni pasoš, kaže, jel to ovo probni pasoš? Kada kakav je probni, kako bi mogao probni biti ono, znači ako valja 3 mjeseca, onda će nekako samo to biti ono, kare, haj dobro je, nije više probni, valja. Ali imao sam isto i dobro iskustvo na jednoj od granica. Isprva mi se učinilo ono, znači, kontam, šta sad ovaj majke ti hoće. Kaže, možete malo otvoriti prtljažnik? Rekao, možu, nije problem, no, otvorim ono. Samo gleda, ja sad imao bila malu akustičnu gitaru, bila ono me u futroli, ono meko je futroli, ono SMB, boja nakva, ona, i vidi se ono po obliku da je gitara nešta, ono. I sad on mene pita, kaže, a šta vam je ovo, gitara, neko akustična gitara. I sad ono malo ovako pogleda dole i kaže, a imate li, kada šta ćeš me pitat, imam li majke ti nakav više interkantonalni uvadak za prijenos gitare, neđe drugo. A imate li, i pogledam kare, inspiracije? Reko svaka čast, care, ipak ima neki dobri iskustava i na tim graničnim prijelazima. I kad sam došao tek, ono zima, bila zimurina, ono, i dolazim ja to prvi put i sad s autom sam ja bio i duđem dole naš, od Zalika, pa preko Carinskog, pa dole, dok sam ja nekako bila od onog Mepasa, trebao u Uglovnicu otići bila. Ja sam za 20 sekundi bila nekako kod Mostarke već bio, rekao će živo ovo prođe bila. Znači kako vamo dođe, ali nisam ovo što je skužio. Ne znam baš nekom ovo prije desilo, ali kom tam bila i ovo, te meni se to čelo da trebaš ti bila ima popoć bila da dođeš do Mostarke. Ja sam ono meš čini za 20 sekundi došao do Mostarke, imam osjećaj da od onog Astiba do Mostarke da možeš preskočiti ono dvokorak možeš napraviti. A prije se meni činilo treba tu bila ima na prohodat malo, na. Ma ništa bila, ma šta ti je čovječ? Tu iznenađenja samo počinju, samo počne jedno na drugo iznenađenje, ne mora ne tu stajanja, bila nikako čovječ. Pogotovo bila iz Australije, na primjer, ovdje kod nas mislim ono sve nekako glomazno, ne, ništa ono malo, znaš, sve ti ovdje ti je minimalna jedinica, ja mislim 100 metara, za bilo šta. Hoćeš neđe da uzme bila štrika onoga, ne možeš kupiti manje od 100 metara, ja mislim. Tako ti ovdje sve, znači sve nekako ogromno. Kuće su sve, neš ispod trosobne, znači teško naći nešto jednosobno, da sve ti je trosobno, četvrosobno. 3 sobe, 2 kupatila, 4 sobe, 2 kupatila, ogromno sve na. Gdje sam god bila ušao, ono, malo mi je falo da upitam ljude kad ste ovo bila smanjivali. No, nije ti jasno da je to toliko malo, pogotovo u svojoj kući, ne znam, gdje si odrazo, gdje se rodio, bila. Ušao u rođaka, nekakve kuće kod sebe, ono, uđem u najhodnijih, bila više, ono, činilo mi se, bila, kad sam dijete bio, da sam mogao, bila, igrat lopte u tom hodniku. Ma kakve lopte, bila, ne možeš ni table igrat, ne možeš, bila, ne možeš ni šaha, ne možeš ni jamba igrat, ne možeš ništa igrat. Malo mi falo da pitan ko vam je ovo skračivo, jel ovo vam Irso skračivo hodnik, majke. Salto sam ja ovdje radio prije ko mali, bila mogao sam salto ko šale. Koji je to faktor iznenađenja, čovječe, to je nevjerovatno. Obično ima nakva ili šivaća mašina usred tog hodnika. Dok se nagodiš da prođeš, bila do WC-a više, ono, ne možeš, moraš se nakanto krenut da uđeš nekako. Trebaš na salto ulazit u WC, bila. Ušao, bila, ušao kod ovog prijatelja jednog čovječe, ono, stari mu imao pezejca, bola, onog starog, ono, auto, god kad ja nisam to vidio. Sad vidim pezejca, tu ga naš, ono, iz prekšeha, nešto, šta je ovo, bola, ona, kar, stalo nekog minijaturnog uzeli, ono, naš. Kar nije, bola, kakav minijaturni, kar, ona, pezejac, kar je star, bola, više 69. godišnje, ne znam, nije. Kar, ma, pa šta je ovo, bola, jeste li ga puno prali, pa se skupio, šta je ovo, bola?
To se meni toliko bolo učinilo malo da ja ovo što ne mogu opisat to, bolo, kod ono noar. Uskopila me se to, autina činila bola. I listio sam vidio onoga 300-ača, neđe onoga Fiat-a 1300. Bola. Ma usko čovječe, ja mislim, evo nisam mogu uopšte mogu vjerat. Mislio da je to neka minijaturna verzija. Čudo jedno, bola. I haj sad, počneš ono, ić ono, kod raje, dje, ovaj, dje, onaj, trči gore, trči dole. I sad ono, dođeš kod nekoga i sad ja došao kod prijatelja, evo, bilo nas jedno šestero sjedlo mi, šestero nas sjedilo. I sad u neka doba, brzo, popili po 2-3 pive, ne znam ko šta god. U neka doba, hajde, ko vrijeme je došlo da se naruči neka meza, ono, da donesu, ono, onaj delivery, ono, naš, da dostava, ono, da donesu neke hrane. I zove, ovaj prijatelj moj, kare, zove, kare, de nam donesi 300 ćevapa, jedno 4 tegle, ajvara i navali luka. Govorim, a šta će ti, bo šta će ti bila 300 ćevapa, majke ti šestorica nas. 300 ćevapa, a na, šestorica bila. Više 50 ćevapa bila po glavi, zašto će mi to karom, pa eto kare, hajde, to radi pića, na, to da, ako ništa, ono, pa šta će ti bila 50 ćevapa, što? Da je 12, razumio bi, ja, 12, 15, hajde, ono, na, hajde i 20. Ali 50 ćevapa po glavi bila. Mislim, ono, idemo kući poslije toga, pa nikakve veze, mislim, nema veze, kare, hajde, ono, na, ko je to, na, da bolje da ne manjka, kare, bolje da ne manjka. I što je najgore, tad sam ja, ako pošao nešto ko organizovat za sljedeći dan, ili ne znam ja, za vikend, ono, da se nađe, možeš nekim drugim, ono, prijateljima, ono, ono, se vidimo, se popričamo. I sad ja sam, ono, nabrženo, pošao nešto naš organizovat, ono, sam, da kažem, gdje, hajde, zvonimo, da, ko će koga pokupit, kažem, jedan od prijatelja, kaže, sveta, prebrzi majke, nešto je tu sad puno, znači nazvat par brojeva da vidiš može li ili ne može neko i ko će možda nekoga pokupiti ako tu da prolazi i tu je tu, kada je prebrz. Ali šta me je najviše fasciniralo, to je bilo 2010. kad sam se ja vratio prvi put i sad prolaz vola od zgrade neko začepio i otvorio piljaru, možeš me sto. Znači, začepili prolaz gdje su pješaci prolazi kroz taj prolaz da uđu u haustore, tamo to je neko začepio i otvorio piljar. Ali što je najgore, s jedne strane dođeš i ono pušaja na vrata užbola kad izvutra ona ženska, kare ne more, kare idi okolo, kaže s one strane, kare pošto ne mogu se ta vrata otvoriti. Znači moraš na drugu, s druge strane ići oko zgrade gdje su oni začepili da ti tuda prođeš da bi ušao s druge strane na ta vrata. Pa jebeš vrata koja se ne mogu otvoriti, majke. Pa zašto će onda ta vrata za ukras? Ja, bola, iz principa nisam ti otići u tu piljaru, bola. Pa imaš, bola, isto, kare, gdje su bili, ono, prostori za smećare u nekim zgradama, kare, obućar, otvorio, kare, ima tu, kare, obućar, pa ima videoteka, ima ključara, kare, pa tu, naš, ono, i onda ispred je i garažu, isto, stavio, kaže, samo je napravio da izgleda ista fasada koja izgleda, od zgrade, tako da ako neko prolazi na alfa komisijama, ne, kakvi komisijama, nikakvi komisija nema, u svakom slučaju, ali da bi oni skužili, kare, pa nije to normalno, izgleda, kare, to izgleda da je dio zgrade. Jedno, čuo sam nedavno, bila da je neko na terasi, na mansardi napravio kuću, napravio neko kuću s crijepom na mansardi od zgrade, bila, to sam nedavno čuo neđe. I ajde, sad sam ja otišao u drugu piljaru nakon, ti ja uzet gljiva neki, nekog površa naš, pitam ona, imate li gljiva? Kaže, meni ti potamo, kaže, za tezgi, kare, šta će ti to, majke? Šta će ti gljive, kare? Pa bola, ko te pita, za mišljenje, trebaju li mi gljive, bola, nego pitan te imaš li gljiva? No, ima, kare, to ne, žinđe naš, kare, ima, kare, jedino, kare, vidio viš to u pizzerijama, kare, no, on to na veliko, uzimaju pa možda će ti oni prodati. Moraš kare iz Zagreba i Švice kare na ružgljive. Šta prodajete vi majke ti? Ponjavu. Meni je vas za ponjava zvučala kao da je to neka seljačka čorba majke. Ali jedna stvar koja me nije začudila. Jedna stvar koja je ostala ista. Još uvijek većina stanova u Mostaru imaju kastanjete one bola na zidovima ko ukras. To je najčudnija stvar meni što se tiče ti ornamenata po zidovima. Ko je donio toliko bola kastanjeta? Ko je to bola donio Mostar, majke? To je španski onaj percussion, onaj naš, ono, s rukom se ono dva, ona
drvena dijela, ono, kuckaju i to je naš, ono, ritmički, ono, naš, percussion instrument. To nema više niđe kupiti, ne možeš u Mostaru kare otići, kare, otiđi, onaj, kupi kastanjete. To je toliko teško naći sada kupiti u Mostaru, isto toliko teško kada odete neđe na zapad, recimo, ono, i da kažete, dajte mi klofač za tepih. Ko će ti bila prodat klofač za tepih na zapadu, majke ti, ne znam, niko ne klofa tepih. Ili kare, šneđe kare, dajte mi kilo košćela, niko ne zna kako se to, nema ni ime, nema u riječniku prevoz za košćele. Pa, dajte mi kare kilo košćela, pa jedno pol kila oni rogača i dajte mi onaj 20 deka murva. Nema teoretske šanse, ja živim naš bro tu. Ja ne znam odakle ću te kasanjete došlo u Mostar. Ali moram ovu činjenicu spomenuti. Bola primijetim ja da žugaju okolo na nas, kaže, joj kare, vi Mostarci, kaže, i žugate kako je, kare, hladno zimi, više vam naš, ono, smrznute se, kare, nemate zime praktično nikako. Pa sad ću vam ja nešto na to reći. Kod nas je na plus 10 hladnije nego na minus 16 bilo že drugo obola. To je činjenica, čovječe. U nas je na plus 10 puno hladnije nego bilo že drugo na minus 16 bola. Otiđi pa vidi bola, pa probi onaj vjetra bola. Nisu još bola izmislili materijal jakna i džempera koji zaustavlja taj vjetar bola. Pogotovo u tim prolazima između zgrada bola, eto sreća, ovi napravili su piljare u tim zgradama pa barem je malo toplije. Poremeća klime ti je bola nastao zato što u Mostaru začepljavaju bola prolaze i sad ono nema više tu propuha puno i onda je toplije jer ga bude, znaš. Dobro su onda to, znači ipak ima neke beneficije od toga, znaš. Kad si tako kod nekoga upući, to je malo prije sam spomenuo, to je usred zime, bilo više februar i ono, kako si kod nekoga upući, ja nisam pušio ta cigare, niti nisad pušim, jedno četvero, petero, ono, raje, puši, ja ono, pitao debola malo u škrinima, ne moram, debola god disavlo, nema više, nema oksigena nikak. Koremo na mojim upaljenima, ovaj kare te, a ova peć upaljena, kare vuče, bola ono na, to odvali koliko struje vuče, pa bola, te ne mogu odisati, bude otvori malo. Te male, bola stan, nema više bukvalno jedno 40 kvadrata u stanu, jedno petero ljudi puši, pa ne moraš bola dizat, ono ne moraš ti to objasniti, kare ne trebaš, neći ti ništa, staj bola, šta se sjebao, kare, neći ti bola ništa biti. Pa nije bolo dobivanje ničega, nego ne moraš disat, što ćeš biti, nećeš, ne možeš disat. Navikni se malo, ne, to ima veze, nećeš disat. Kako je to, gostoprimstvo, majke, ti dođeš u nekoga, kaže, navikni se, kare, ono, a ne možeš disat, što se sjebaješ, kaže. Ja tako par puta, ono, naš, predložio rajbola, ono, na, debola što se nakarite, te cigara, majke, mi se nije toliko, ja sam bio pušač, ono, ali sam se lagano ukanio, nisam imao neke problema u kanjivanju. Govorim, ja, ono, čisto, ono, informativno, mjesecak, dana, bit će ti malo zajebano, bit će ti teško, ali nakon mjesec, dva, tri dana, naviknut ćeš se da ti to više ne treba, ali ja sam naišao na odgovor, najgore ti je bola naglo prestat pušit. Kaže, to ti je najgore nešto što možeš uraditi, kaže, naglo prestat pušiti. Hoće ćeš se to usuditi, bila naglo prestat pušiti, kaže, ako bilo ko kaže, hoće da prestane pušiti, kaže, to mora biti posljedno. To ti bila može ti sve zakazati, čovječe. Ako ti naglo prestaneš pušiti, može ti sve zakazati, čovječe. Znači, to nije preporučivo. Nije to sad nešto da ja kažem da bi to bio meni izgovor da ja nastavim pušiti. Ali naglo prestat pušiti. Možete sjebat do kraja života, čovječe.